Dragi prijatelji i drugari, dobrodošli i pozdrav svima. Kako ste mi? Šalim se, znam da ne možete da mi odgovorite, ali nadam se da ste svi dobro i da uživate u ovoj divnoj večeri i u ovom divnom danu i u ovim svim divnim danima, jer dan uvek treba biti divan. Šta sam htio da kažem u ovom klipu? Zašto svako od nas misli da je najpametniji nesvesno? Samo iz jednog razloga. Ako ja sada, ili bilo ko od nas, ima neki stav o svemu, mišljenje, ponašanje ili šta god, recimo, imam stav o nečemu, to je tako i tako, ali imam mišljenje da bi to trebalo da bude tako i tako, bez obzira da li sam ja to dostigao ili ne. Ako smatram da to nešto treba da dostignem i da postignem i da je nešto ispravno, manje ispravno, neispravno, potpuno ispravno, to znači da svojim stečenim iskustvom do sada u životu i svojim stavom i razmišljenjem ja imam kompletnu sliku o nečemu što samim tim proizvodi to da ja mislim podsvesno da sam najpametniji. Odnosno, ako ja mislim da nisam najpametniji, najpametnije moje mišljenje je da mislim da nisam najpametniji, kao i za bilo šta drugo. Ako mislim da je nešto neispravno, recimo, živeti nemoral i blud je neispravno, ali živeti moral i blud je ispravno. Recimo, provod, ali pod moralnim okolnostima, da sam ja moralan čovjek i sve što to sadrži, ali da volim da se provodim i to, moje mišljenje o tome je tako, ja prosto jednostavno mislim automatski da je tako. Samim tim, to govori da svako od nas u datom trenutku misli da je najpametniji, svesno ili nesvesno, ali to je prosto tako. Pozdrav drugari, pozdravljam vas sve, vidimo se, odnosno vidimo i čujemo u narednom klipu. Pozdrav. Pozdrav.